a 7. april je Svetski dan zdravlja. Tim povodom Crveni krst u Zrenjaninu organizovao je besplatne preventivne preglede. Olgica Todorov iz Zrenjanina kaže da u prethodnom periodu zbog epidemiološke situacije nije redovno uspela da ide na zdravstvene kontrole, te je iskoristila priliku da povodom Svetskog dana zdravlja u Crvenom krstu izmeri pritisak i nivo šećera u krvi. Znači mnogo više nego kad bi zakazivali, pa treba da čekam, pa da li promašim možda termin ili nešto, ovako kad je, onda je drugačije. I više se, čini mi se, ljudi odazove na ovakav način. Polivalentna patronažna služba Doma zdravlja u Zrenjaninu na dva punkta je obavljala preventivne preglede u sklopu akcije Crvenog krsta. To je jako značajno, posebno posle ove, odnosno dok traje ova epidemija, naši sugrađani nemaju baš često priliku da provere svoje zdravlje, izmere pritisak i šećer u krvi, tako da je ovo vrlo značajna akcija. Povodom Svetskog dana zdravlja, Crveni krst u Zrenjaninu realizuje više projekata. Ove godine obeležavanje Svetskog dana zdravlja usmereno je na izgradnju pravednijeg i zdravijeg života, usmereno je na tu zdravstvenu ravnopravnost. Posebno sada u jeku epidemije koronavirusa od posebnog je značaja da se podigne sve stanovništvo o tome koliko je važno da se neguju ti zdravi stilovi života i kolika je važnost preventivnih pregleda. U susret Svetskom danu zdravlja, Crveni krst je organizovao i kviz pod nazivom Šta znaš o zdravlju za učenike osnovnih i srednjih škola u Zrenjaninu.